Zvezdan Slavnić raskinuo je sa Anđelom Đuričić. Prošle noći Zvezdan Slavnić prišao je ljubavnici Anđeli kako bi raščistili probleme koje imaju. Međutim, po svemu sudeći, to im nije pošlo za rukom pa je došlo do rasprave, a onda je usledio i raskid. Na društvenoj mreži Instagram pojavio se snimak razgovora Zvezdana i Anđele, pa su se dotakli njihove prvoaprilske šale koje je izveo, nakon koje je ljubavnica doživjela histerični napad i počeo da lomi sve po imanju. Ja ne znam o čemu pričamo, drznula se Anđela. Ja imam pritisak od tebe, ja sam ti rekao da tražim slobodu, neću pritiske, neću da ja moram da spuštam glavu. Pogledaj šta si uradila za šalu, a ti si rekla da sam iskoristio 5 sekundi da je zagrlim, popovao je Zvezdan. Pa tako je ispalo, rekla je Anđela. Zbog toga što je tako ispalo, sad ćeš da vidiš kako će biti, odbrusio Zvezdan i ostavio ljubavnicu.